Ali, alo, ja. Sve na reč, ja sam rekao, brate, ja verujem. Filipe. Ja ću da radim to. Ako ne bude bilo sve kako treba. Ali ima neki osjećaj da će biti. Ne ispoštovat će gre, nadaš. Tebe verujem dobro. Koga, mene? Misliš? Ja sam primer svoga roda. Kada je frka, eto mene. Andrijan je bolje. Taj deo, na. Taj deo mi je najlepši, kako ću biti.